Pozdrav svima ljudi, dobrodošli ponovno kod Saške Gamescast. Danas ćemo snimati samo informacije. Znači, zašto nije bilo dugo videa? Zato što mi smo smišljali raznih gameplayeva i skečeva i svašta. Da, ljudi, naravno, tu smo za sad ja i Laza, Miloš. Mi ćemo sad možda... Snimit ćemo jedan klip, to će biti gameplay. GTA San Andreas, jer GTA 5 nije tu, Laza je ostavio u Austriji, bio je u Austriji. U Beču. Da, i nije bio tu nedelju dana. I ja nisam bila tu, bila sam u selo. I tako to, i sad sigurno opet neće biti toliko klipova. Ali nema veze, tako da sad će biti gameplay GTA San Andreas. Ili, naravno, izvinite što nismo snimali toliko dugo. Imali smo problema sa školom i tako to. Ili Troll West, tako nešto. Da, ili neke igrice na internetu. Da. I da znate, izvinjavam se kad krenemo snimati GTA San Andreas, zato što smo već prelazili neke misije. I sad malo više misija, stigli smo malo više. OG Woke! Da, stigli smo do OG Woke! I ljudi, tako da znate, to je to za ovaj video, sledi sigurno novi gameplay. Da. Evo, stojica je spremna. Pokaži stojicu. Spremna stojica. Samo što se ne vidi lepo od kamera. Nešto mislim. I nemoj da puštaš pesmu, Lazo. Će dobijemo copyright. I evo ljudi, već igramo na Sony 3, znaš se. Izvinite, nisam mogla spavam od nosa, pa sam imao neke ramice. I da, možda ćemo snimiti kako gledamo film. Da, Fast and Furious. 7. Platio sam ga freaking 12 €. Freaking 12 €. Freaking. Evo ljudi, to ne smije da se ispusti iz ruke. Nije tu. Pokaži na svetlo, Eto ga ljudi, Fast and Furious 7. A ljudi, sad sledi, snimat ćemo jedan gameplay. Čukan, i to austrijski. Da, piječe, česmovaču. I tako da, dugo je. I tako da će sad, izvinite što nije bilo dugo klipova. Moje igračke, moj brat se igrao s njima. Da, njegov brat njegov brat iz Rusije se igra. I to je to ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video. Mini dalje, imam više. Dobro. Neću se. Ajde, i tako. I to bi bilo to što se tiče klipa, sad ide gameplay, izvinite što smo prelazili misije bez vas. Ali nervirale nas prve misije, pa tako da... Ma nije, sredili smo. Samo da ne dužimo više. Bye! To je bilo to, naravno, lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. I to bi bilo to i mi se vidimo. Ćao!